Naša priča dešava se u svetu koji izgleda potpuno poznato, bez futurističkih gradova, bez tehnologije koja menja pravila igre. Moć ovog društva ne leži u oružju, već u informacijama, koje sada putuju brže nego ikada. Istina više nije ono što je stvarno, već ono što većina deli i komentariše. Jedan događaj, jedna poruka, jedan video dovoljan je da zaustavi državu. Kada član kraljevske porodice bude otet, zahtevi nisu politički, nisu financijski. Oni su lični, šokantni i pažljivo osmišljeni da izazovu nešto više od straha, kolektivnu opsesiju. Ali šta se dešava kada dostojanstvo i moral postanu pregovaračka valuta? Kada milioni ljudi iz sigurnosti svojih domova odlučuju koliko daleko neko mora da ide zarad većeg dobra. Ovo je priča o pritisku mase, o granicama koje nestaju pred ekranima i o poniženju koje ostaje i kada se oni konačno ugase. Celu priču možete pogledati na YouTube kanalu Prepričano. Hvala na gledanju.